sve ono što ste hteli da kažete, ali niste imali priliku da izgovorite na glas. Reći će njih dvojica. Oni su neustrašivi, nezaustavljivi. Njima ništa ne može da promakne. Jer oni su Darko i Marko. Mentalno razgibavanje na novoj. Dobro jutro. Nevjerojatno kako mi ovdje imamo kreativne kolege, saradnike, a neki baš nemaju šta pametnije da rade osim što eto, učestvuju ovdje u programu sa nama, pa nam malo ovdje dekorišu studio, sređuju neke stvari i onda evo uspeju da me nasmeju ovako rano, što nije baš jednostavno. I ako vam možda nazvojica nekad izgledamo ujutru da smo navodno raspoloženi i nasmejani, to se desi samo kad nas neko od kolega nasmeje. Evo, mene je uspjelo jedno dvoje da nasmeje jutros, a pogotovo naš dragi Tonac, naš dragi Simke, koji je ovdje nešto pripremio za nas. Lažeš kako nisi, kako si ti jedini video kako stoje ove figurice iza, a niko drugi to nije primetio. Dobro, nisi jedini, pošto i gledalci to često vide. Nadam se da vidite da danas imamo i gošću u studiju. Ona će tu biti od samog početka. Znate, nama gosti obično dolaze tako oko pola 8, 15 do 8, ali gospođica Dikace će biti prisutna od rane zore. S njom ćemo nešto kasnije imati intervju, tako da ona ima svašta da kaže. Možda će kasnije nešto i da peva u programu. I, to je dakle Dikace. Pozdrav za sve vas i ona vam želi dobro jutro. Ona je inače tu već par mjeseci, ona gošća u raznim emisijama ovdje kod nas u studiju. Dobro, juče je objavljena jedna zanimljiva lista po kojoj se Srbija nalazi na indeksu demokratije na 66. mjestu. Kaže, pali smo za 5 mjesta na toj nekoj listi razvijenosti demokratije u svetu i ja mislim da to nije tačno i da to nije uopšte lista pravljena onako kako mi ovdje živimo i kako mi vidimo stvari. Inače su države na toj listi svrstane u nekoliko kategorija, tačnije 4 kategorije: potpune demokratije, nepotpune demokratije, hibridni režimi i autoritarni režimi. Severna Makedonija je, inače, sad se naravno komentarišu države iz našeg okruženja. Mi smo sada na 66. mjestu, a bili smo 61. i mi spadamo u nepotpune demokratije. Znači, to je samo jedan nivo ispod ovog najboljeg, u kome su naravno ove najrazvijenije države, ali ova druga kategorija, to kad pogledate, uopšte ne izgleda tako loše. S obzirom da postoje hibridni režimi, mi kao to nismo, i autoritarni režimi na 4. mjestu, mi to tek nismo. Znači, džabe, mi ovdje pričamo kako se demokratija u Srbiji ne razvija, vidite da se razvija. U ostalom, 66. mjesto, kad pogledate, to nije uopšte tako loše. Na skali od 0 do 10 su ti autoritarni režimi, pa onda potpuna demokratija od 10 pa na više, i tako su, dakle, pravljene te liste sa tim brojem bodova. Severna Makedonija, recimo, ima 5,97. Oni su tek tamo negde na 77. mjestu. Iza nas je i Crna Gora, koja je 84. pa Bosna i Hercegovina 102. i Albanija 79. Od ovih naših ovde tih država, nazovi država iz regiona, jednu kategoriju ispod, dakle, su Hrvatska, ispod te glavne su Hrvatska, koja je 59. i to je poboljšanje za jedno mjesto. Srbija je na 66. mjestu, nazadovala je 5 pozicija, bila je 61. i naravno tu je Slovenija najbolje plasirana sa na 36. poziciji. Bugarska je 47. i Grčka 39. I Grčka spada. Kao Grčka i mi smo u istom rangu. To mi malo čudno.
kako je to pravljeno. Naravno, na vrhu liste kao najbolje u ocenjivanju i dalje je Norveška, a na dnu je logično Severna Koreja. Prema tome, situacija uopšte nije tako loša. Naprotiv, jeste da se malo pogoršala u poslednje vreme, ali daleko od toga da smo mi sad najgori na svetu, ko što ovde neki misle i ko što je to ispašće da na komentarima nas dvojice i nekih drugih ljudi koji primećuju neke anomalije u ovom društvu i neke devijacije koje nas svakodnevno saleću u životu, ispašće da smo sad mi nešto mnogo loši. Nismo, evo, kao što vidite, nismo. Bar tako kaže ovaj indeks demokratije. Međutim, direktor Reutersovog instituta kaže da što se tiče medija uopšte u ovom istočnom delu Evrope, situacija nije tako dobra. Moćnici bi, kaže, svim sredstvima da kontrolišu medije. Reutersov institut za novinarstvo, što možemo se saglasiti da je jedna važna institucija, objavio izveštaj o stanju medija i stanju medijskih sloboda u centralnoj i istočnoj Evropi. I u izveštaju se navodi da su sve veći pritisci na novinare koji stižu od političara i ljudi iz poslovnog sveta, i to kroz pravosuđe i tužbe protiv novinara. Iš, da je samo to kudikamo. Direktor Reutersovog instituta, Rasmus Kleis Nilsen, u Davosu je, dakle, na ovom skupu govorio o slobodi medija u istočnoj Evropi. Kaže, nažalost, evo ovo što svedočimo u srednjoj istočnoj Evropi, to je globalni trend. Moćnici iz sveta politike i biznisa, Darko, ne vole kad ih pozivaju na odgovornost, ne vole kad se otkrivaju neprijatne istine i kad se koriste sredstva koja su na raspolaganju novinarima. Oni imaju želju da kontrolišu medije. Kaže ovaj dobri čovek. Pa ja ne znam, ja to recimo nisam vidio nigde. Kad si ti primetio konkretno u Srbiji ili ovde na Balkanu taj pritisak na medije, na novinarske slobode, na istinitost u izveštavanju? Ne, to su čiste izmišljotine. I još kao to dolazi od moćnika iz sfere politike i biznisa. Zašto? Pa ne, kao... Kakav je njihov interes? Interes u tome da budu prozivani po novinama, da se primećuju neke njihove greške u radu, ponašanju i ostalim, nepoštovanju zakona, recimo, i drugim stvarima. Pa to je nemoguće. Ja mislim prvo da je to jedna potpuna izmišljotina. I to zašto baš sada? Pa ja se to pitam. Kada je izašao indeks demokratije po kom je Srbija 66. na list... Indeks demokratije, čuj kakve li se žive. Indeks demokratije... Novi kaktus. Jeste, ja sam ga primetio. Meni je dalje ovaj moj falusoidni najlepši. Jeste, ali ovaj ima, vidiš... Ovaj je tvoj više vulvastičan. Vana. Vulf. Vulverin. On ima valunge. Ne, valunge su nešto drugo. Nikada ko da shvatim... Naleti toplote i hladnoće. Nikako da to razumem. To su kao valunge. Valunge, da. One se javljaju u određenoj dobi ili kod žena u predmenstrualnom ciklusu. Marko. E pa to mi je važno. To mi je važno da znam. Mislim, jednog dana kad uđem... Ne pitaj me kako znam. Ne bi ni voleo da imam to saznanje. Neću moći da jedem i da spavam bolje. Vidiš da znam svakakve gluposti. Pa šta? Mada nisu gluposti. Što je čovjek, makar deg... Ovo su gluposti što moramo da znamo, da je Srbija nepotpuna demokratija. E da, to mi malo nije jasno. Nepotpuna. Kako? Mislim da su baš potpuna demokratija. Ima potpuna demokratija, nepotpuna demokratija, hibridni režimi i autoritarni režimi. Mi nismo ni hibridni režim. A ima i ona direktna demokratija, ovo što vi Švajcarci nešto tu se lože, to je 1800 i neki. Jeste, to se... Ali njih su, vidiš, svrstali u potpunu demokratiju. A mi smo samo, bre, jedan stepenik ispod ovih najboljih zemalja. A da, mi nismo autoritativna demokratija. Pa vidiš da nismo. Mi nismo, kaže, ili hibridni režim. Mi smo hibridni režim, čini mi se. Pa ovi kažu da nismo. Pa kažu, zato što su oni postavili te hibridni režim. A Makedonija kao jeste, a mi kao nismo. A da, Makedonija nije ni realna, nije režim. Uvijek mi je bre to, ko pravi ta istraživanja? Pa oni koji poruče. Oni kojima to ide na ruku. Jedino što smo pali za 5 mesta, to me zabrinjava. A BDP? Bili smo, pa eto nisu. Što to ne objavite, gospodo? Što ne kažu o kilometrima autoputeva koje je ova vlast na čelu sa našim predsjednikom Aleksandrom Acom Vučićem napravila? Što ne kaže koliko je sada turista, zahvaljujući njemu,
upravo pridošlo, evo i iz Kine, sinoć čujem, bez koronavirusa. To vam nije, to je time, kako je rekao američki ambasador, time ne biste bili šokirani. To vas nije šokiralo. A ne čudite to kako još uvijek nisu spustili takse u Prištini. To vas ne čudi. A mi napravili let Beograd-Priština. Iako je Grenelj juče bio kod Tačija, to vas ne čudi, gospodo iz... Ko je bio? Pa ovaj Trumpov što dolazi ovdje da završi priču oko Kosova. Znam, oni što nas voli mnogo. Oni što nas obožava, da. O kako nas neće voliti pored Vučića. Da, Grenal. Da. Dobri. Mislim, to mi malo. E, moram, kad se već kod tih grešaka i medija, moram da se izvinim dobrim ljudima iz Banke Inteza koji su čuvši moje krike i vapaje pokrenuli je potragu za mojim novcem. Novac je pronađen. Jel moguće? Sinoć... Kasnije u podne je i legao na račun. Gde je zalutao? Dobro, nije ni važno. Nije njihovom, važno nije da je njihovom greškom. Nije njihovom greškom. Dužan sam da se izvinim za one napade. Nije njihovom greškom. Tako da na kraju smo uspostavili odnos. Naravno, sad će ti doći na rođendan, tebi ide rođendan za mjesec i po dana. Doći mi na rođendan, prvo sutra će mi doći na stand-up u Jazz kantinu. Eto. Uveče u 9, uloži Čavketovog pasaža, samo recimo se Inteze, znači nema problema. Obećao sam svima da dođe. Viš sutra 4 s njih dolazi iz Inteze. Koji 4? Mi smo Darkovi! Znaš koliko imaju oni tih filija. Tako da, eto, izvinjavam se, nije do njih bila greška. Mi smo krivi. Dobro. Važno je da je para tamo gdje treba da bude. Da. Zbog računa i svih tih drugih stvari. A za ovo mi smo krivi, to ću s drugima da porazgovaram. Šta ćeš? Ja se na vetrometinu izlažem, stajem, borim se i padam ko naši fudbaleri. Taman da dam gol i... I oklizneš se. Padnem. Klizavica. Klizav teren, naš klizavica. Ne možeš ti to. Zna, skoro da nekako znam o čemu pričaš. Pa da. Mislim da znaš tačno o čemu pričam. Mislim da da. Dobro. Dobro. Eto, meni to, da ti kažem, prvo, Reutersov institut za novinarstvo. Kako je to, bre, institucija? Reuters, to je jedna neozbiljna kuća. Pa i ja mislim. Stvarno. Znaš ti njihovog Rasmusa, Klajsa, Nilsena, direktora instituta? Jeste čuveni slavomaš. Da li je slavomaš sa spusta bio? Ili je spuštaš, da. Čini mi se... Možda i skokovi čak, ja nisam da sam ga gledao u skokovima. U skokovima nije, ja pratim, ali mislim da je alpsko skijanje. Je moguć. Ili možda triatlon. Tako, nešto. I on kaže, eto, kako u srednjoj istočnoj Evropi, da je to globalni trend, mislim da moćnici iz politike utiču. Mene je ovaj tekst juče potpuno onako porazio. Ja kažem, pa nije tačno, bre, pa evo, Darko i ja smo baš, kao i naše neke druge kolege, primjer toga da ovdje možeš da kažeš, bre, šta hoćeš, kad hoćeš, koliko hoćeš. Samo ti kažem, mi možemo da kažemo šta god želimo, ali moramo da snosimo i neodređene posljedice. Pa eto. A ti možeš da kažeš? Da. Vi imate slobodu govora, a da li ćete imati slobodu posle govora? Je to rekao Kim Jong-un? Neko od tih velikih ljudi, nije, ali neko od kolega njegovih. Pa Kim Jong-un ili Vučić, ja ne znam, mislim da je to njegovo nešto. Nije, neki od ranijih ovih čini mi se. Mislim da bi malo... Iz onih nekih nepotpunih demokratija i hibridnih režima su to rekli. A vidiš, Askari, od nula do autoritarni režimi, potpuna demokratija, Crna Gora je... Na 84. mjesto. Sve smo ih prešišali. BiH 102, ovo je 102. Albanija. 79. Čekaj, Albanija je bolja od nas? Nije, mi smo 66. Dobre, da im ga šuknemo. Hrvatska je samo bolja. A Hrvatska, šta ćeš? Ali oni potplaćuju. Ali oni su Hrvatske unije. Jeste. A i Grčka je među nepotpunim demokratijama. Grčka? Pa Grčka je izmislila demokratiju. Kako može Grčka biti u nepotpunoj demokratiji? Ljudi od kojih je sve poteklo. Pa pokvarili se uz put. Da. Pa i mi smo nekad bili demokratija. Ne, nismo. Pa čekaj, bilo je godina kad smo bili demokratija. Bila je jedna godina. Jedna godina. Tad smo mislili da jesmo. I to je bilo to. Samo ta godina da je jedna. Ali ovako jasno, da, fino je. Pa čekaj, smo za vreme... Idio Norveška. Opet oni. Pa moraju svuda oni, bre... Ne, oni se utrte u najsrećnija društva na svetu, u potpunu demokratiju, u razvoj inovacije, u ovom... Šticu, bre, nemaju, mačku nemaju, bre. Pada mrak u 2 popodne. Da, i šta, zbog čega su oni srećni?
Pa da li ti znaš, bre, Darko, da je Oslo najskuplji grad u Evropi? Znam, bre, šta bi pričaš. Ja tamo nikad u šoping ne bi otišao. Pa njima pogine u saobraćajnim udesima godišnje u Oslu jedna osoba. Jedan čovjek, da. I to oklizno se na pešačkom, pa pao i udario glavom. Jeste, da, bio je prošle godine primjer onoga što umro od infarkta za vreme vožnje. Da, on je samo vozio i udario ga infarkta. Vozio je 30 na sat, pa nije nikoga povredio. I što se nije desilo? U fali parkiravao iz garaže, to se dogodilo tu i to sve računalo. Pa je onaj mehanizam od garaže popustio i udario u auto. Jeste, udario auto i malo lubio krov. Auto je prodat na aukciji. Čovjek je malo viši bio, pa je krov mu bio blizu, pa ga zakačilo. Ti ospunseni, raspunseni, oni ogromni. Jeste. Olseni i ostali... Olsene, papuljice. Sensoni, Olsen. Da, imate, pa po njemu je to nazvano tako. I koja je to zemlja? Stalno se oni trte. Te Norveška, te su ti primetio, ne možeš od njih da uđeš u prvih 4-5 nigde. Ne. Mi bi ušli, nego ne možeš. Da ti kažem, šta će mi u tom društvu? Pa znam. Oni rano ležu, rano ustaju. Jest. I kažu, mnogo piju. Piju, bre, host mukovi, piju ko mi, bre, za 1. maj, novu godinu, slavu. Oni tako svaki vikend. Svetog Jovana, kinesku novu godinu, bilo koji praznik podelio na crno slovo. I Šveđani, i Norvežani, i danci. Alkoholičar. Lako biti srećan, batice, na alkoholu. Budi ti srećan sada kada vidiš kako nama ide. Na bensedinima, burazeru. Jeste. Tu budi srećan. Budi srećan na tim spuštajnirima. A ne, naš kao... Kad mazneš desetak milira... Pa tako ja mogu da budem potpuna demokratija. Pa tako i Tasovac može da propriča. Jeste. Ptičićić može da... Priča, i oče si vidio? Pa nisam ga gledao. Sa zelenilom nešto. Čitao sam Kajro, njega ne gledam. On zamuckuje, on posustaje. Golub Boška Radoje je pričljiviji od Ptičićića. Više imaš pametnih stvari da čuješ od onog lepog goluba. Mislim da ga sad stiskaju da se pojavljuje negde, znaš, a on ne prija... Ne voli, bre, tu popularnost, sve veću. Ne prija mu ko tebi i meni ustajanje ujutru godinama, on ne voli čovek da priča. Kako se zove Zoran? Zoran Radojičić. Ne znamo ni kako se čovek zove. Samolepljiva sličice Zoran Pičičić. Deca se tapkaju u njega. Zvani ptica. Nije vrlo vrlo. Norveška, Bože gospode, odvratna ta Norveška. I ne sviđa mi se Norveška, znaš, iz više razloga. Prvo, kakva je to zemlja, kako ti da znaš ko je tu nesrećan ako svi srećni? Tačno. Kako ti da znaš da si ti srećan ako ne vidiš nikog od tebe gorega? Tačno, ti onda možda pomisliš, čekaj bre, možda sam ja lud, možda... Šta, ako je svima dobro, ti nemaš kome da poželiš zlo. Znaš, mi se rukovodimo time što mi bi bilo lošije nego meni, bre. Jeste. To mene i nekad i ovdje zbunjuje. Kad stalno čujem kako se ovdje divno živi, a ja kao, pa dobro, možda baš... A ti otvoriš prozor i viš komšiju kako prosi. Tako je. Ili prodaje turšiju preostalu za dinar. I onda pomislim, izvini komšu, to je u tebi problem, nisi doneo odluku. Ne, ne, pa ja sam ti to pričao na primjeru afričkog deteta. Jeste. Znači ono sedi gladno, mislim, ali može da izabere da ne bude gladno. Znaš, jer, da ti kažem, mi hedonisti imamo jedan posebno shvatanje sveta. Naravno. Ti biraš da li ćeš biti srećan. Kaže, gladan sam, istrali me na ulicu, nisam pla... Pa? Izvini, to si ti izabrao. Mogu si da izabiraš, kažeš kao ja, ja hoću da budem srećan i ja sam srećan. Okreneš se oko sebe, uvek ima neka šansa. Uvek. Bog nikada ne zatvori sva vrata, uvek otvori neka... u nekoj drugoj sobi koju ti ne vidiš, ali otvori ih. Ali su otvoren. Ali ti moraš da dođeš, da se krećeš, znači pomeri dupe, pa ćeš doći do te sobe. Nego ne trudimo se. Ima jedna engleska posljedica, mislim da je pomeri dupe, pa će ti i srce pratiti. Eto vidiš. Eto, kako je lepo, slikovito objašnjeno. Ne može da se sedi i da se čeka da nešto padne s neba. Moramo da radimo. Tu se slažem s predsjednikom. I ja isto. On je, recimo, kao mali, mogu isto da sedi kući, da gleda utakmice, da donosi pivo koje kakvim tamo ljudima. Da, tipusima. Ali ne. On je otišao lepo u beli svijet. Nije hteo ovde. Ne. Nije hteo ovde. Bos. Goj bos. Nije otišao. Samo s knjigama. Jedva smo ga na granici pustili koliko je bio goj bos. Samo knjige nosio. Kaže, nekom to ne duže tako u avion. On kaže, znam, ali ja nemam, nije... Pokrio se s Kafkom. Oni kažu, dobro, uđe. Weber od napred, Kafka od pozadnje. Nek uđe ovaj proces. Videli su potencijal koji on pokazivao. Jeste, forte. Forte. I on je otišao da radi u Gožđari.
A mogu je da sedi kući. I? Da sedi skrštenih ruku. Da li bi danas bio predsjednik? Ne bi, naravno, mislim, ne znam. Eto, ne bi. A. Ma to se zaslužuje. On je doveden, zato što pričam. To se zaslužuje. Pa to zaslužio je. Jer da nije bio to se zaslužbuje. Zaslužbuje. Jer da nije bio gvožđario, ne bi sreo Tonija Blaira. Da nije sreo Tonija Blaira, ne bi došao do Angele Merkel. Da nije došao do Angele Merkel, ko bi njega doveo na vlast? A da je nek ubio njegovu babu, ne bi ni postojao. Jel ti znaš da su ustaše njegovog oca htjele da ubiju, što bi Vulin rekao još dok je bio u stomaku kod babe? A, pa što nema ni pričaš. Pa znaš ti koliko su ustaše... I oni to ne mogu danas da mu oproste. Pa koliko su ustaše, bre, pa znaš ti koliko je on ispaštao od njih? Pa znam, bre. Sećam, bio je rat, bila je 43. Sećam se, njim se. Sećam se ja Vučića, mi smo tu ista generacija negde. A sećaš ga se iz rata 43. Da. A on rođen 70. Pa šta? 71. Šta to dokazuje? Pa ništa. Ti vreme posmatraš linearno, jebate. Posmatraš ga kao sferu. Sve se događa, sve se vrti. Mislim, ponavlja. Znači, ovo što si sad izgovorio, izgovorit ćeš još bezbroj puta. A ti nećeš biti ni svestan toga. Da. Čovjek posmatra vreme linearno. Vučić i ja, ne. Takvi smo ti mi. Vučić i ja, kako ovo zvuči je. Da, zvuči malo bolest. Ali, da. Kao, eto, sedimo, Vule i ja. Sedimo, Vučić, ja i Mikrotaci. Vule kaže meni, gdje si bre, Dare, idi bre. Ja kaže, ma ne se. Ne, batice bre, nema te da se javim. Šta ima novo? Ba, pusti. E, Stip, da. Oj, dosadni su. Eno, poslao sam Brnabićku. Došla je Brnabićka u Davos, a Vučić otišao u Izrael. Baci u kospi, odnogu zamenio se kao kečeri. Ana Brnabić je uletala na teren umjesto Vučića. Mlađani Vučić odlazi... Odigrao svojih... A gdje otišu? Otišao je u Izrael, pošto danas obeležao holokaust godišnjica. Znam, ovamo se smorio. I ovamo se smorio. Ovamo nema dragi, nema druga. Nema. Život mu je samo tuga. A u Izraelu, kaže, ga dočekali zato što je na predsjedništvu izraelska zastava spuštena na pola koplja. Kaže, zbog toga su Izraelci ga dočekali sa velikom zahvalnošću. On kad uđe u Izrael, zid plača, proplače. Proplače, jeste. Kaže da smo mi ipak prijateljski narodi koji su mnogo propatili, što se jeste tačno. Ne znam kakve to veze ima s njim. Pa dobro, ti znaš koliko on voli naš narod. Jeste, voli. On je jedan od ovako većih ljubavnika našeg naroda. Autošovinista, klasiča. Ne, nemoj tako. Klasiča, omrzinaš. Nemoj tako. Nemoj, znaš da nije. Nego se iznervira zato što smo lenji. Dobro, ja nekad kažem isto u besu. Nemoj. Ti znaš da sam ja u principu emotivac. Pa zato i on to kaže u besu. Zato ti kažeš Vučić i ja. Vučić i ja, to ti... Vi ste emotivci, pa zato ste i rođeni ste u dva dana. Da. Tri godine, razlika. Riba u horoskopu. Eto, moja ćerka riba u horoskopu. Ja znam, bre, imam tebe, imam nju, imam njega. Ja znam kakvi ste vi emotivci, prosto, to je tako. Ti si. Svi s kim se ja družim. S mojom ćerkom, s tobom i s Vučićem, svaki dan. S Vučićem se najviše družiš. Najviše. Svakodnevno, Burazeru, malo pomalo. E, pa meni je, Deki je isto riba. Eto, vidiš. Nije lako. Ma kakvi lako, matovi? Ma taj. Gde lako? Jesti onda za kafu da malo te emocije smiriš i da malo... Da, mam, pa znam da je tamo. Što je poznate glas? Da, da, da. To je naš Gile, bre. To Gile. Gile, bre. Gile, legenda, što ne kažeš, ovaj seksi glas imaš samo ti. Sviš da baršudan si. Sigurno nije mali Simke koji ne zna da parkira auto. Kako to parkiraš auto? Zauzeo si pola ovoga, ne može da se stane. Niko od njega ne može da stane. To je zato... Ne, on je opasan. Moram da prinesem samo. Dobaci je, razbiću ti šofer. Inače, on je opasan. Znam, zato ne izlazim napolje kad je on tu. Borčanski berberin. Si ga vidio kako izgleda? Borčanski šiljoprc. Ajde, idemo da... Idemo na reklame, a posle toga ćete da vidite kako je kriminal u Srbiji izgubio bitku. Gotovo je! Nema. Gotovo! Nema više! Završili ste kriminalci, bre, slobodni ste! Ja bih zamolio kriminalci da danas, kao posljednji dan, nešto raznesu, nešto urade, jer stvarno više... Nemate više ovde šta da tražite. Ne, Crna Hronika umire. Zatvaraju se emisije. Maša Lekić ostaje bez posla. Šta im je uradio ovaj mladi čovek? I ovaj mladi Mijatović. Šta im je uradio mali Neša? Neša? Zbucu ih je kao dedo zveče. Je li njemu otac mali, ovaj mali? Branko? Branko. Branko iz Krušika. E, pa njegov mali, Neša. Ja znam ih, divni ljudi, bre.
Šta su radili? Mi idemo zajedno u Steljano, znaš ti? Jel' tako? Da, bre. Jer imam tamo, nema kriminalac. Nema više, evo ja na ulici, gledam. Nema niko pošten da... Ma otključano sve. Što košta metak. Sad ćemo da... Pa znam, ali to je za strano tržište. Kad upucaš neko, ja vadim iz njega, a kad upucam neko. Gdje imam za sljedeću? Ovdje više neće biti pucanja. Nema. Spavaj noću s otključanim vratima. Samo psihičko pucanje. Ništa ovo pravo. Ivan konstatuje, mare dare, nema kriminala jer su kriminalci na nekim drugim pozicijama. Jedan primjer je događaj od juče gdje su pripadnici žandarmerije po hitnoj zavodili red i doveli pijenu ženu na trežinje. Pa to su već teži slučajevi kriminala da, u Srbiji. Da vam kažem, bitno je iskorenjen ovaj organizovani kriminal. Tako je. A neorganizovani... Sad se borimo malo s neorganizovanim. Ali to će trajati kratko. Ali kad se oni organizuju... Mi ćemo i njih da sedimo. Ma nemaju oni šanse nikakve. Evo, juče se obratio, dakle, ministar unutrašnjih poslova, Nebojša Stefanović, izjavio da je u nedavnom nekom obračunu klanova u Atini, da su likvidirane vođe neke i tako dalje, i kaže, mi smo ovdje, ovo je važno, mi smo ovdje, suštinski, obezglavili u prethodnim godinama organizovani kriminal, Darko. To je to što sam ti rekao. Odnosno, najviši u tim organizacijama. Više nisu u Srbiji, sad su u inostranstvu. Pazi, čega se on dosetio? Ali čekaj, on je rekao da su u Atini likvidirane suštinske vođe škaljarskog klana. Jeste. A kakve to veze ima sa Srbijom ako je to bilo u Atini? Kako, kakve veze ima? A? Pa tamo naši, mislim, ne znam. Meni to nije, ništa nije jasno. Ali vidiš, on je našao dobru foru. A kakva je stvar u Jemenu, to sam mislim. Nisu Kako je tamo situacija? Kako je tata? Ne, pomešao si oca i sina. Tata zna Jemena, da, ovaj zna se, ove oca i sina. Domaće. I Kalašnikova. Ano. Kaže, za one koje smo imali dovoljno dokaza, njih smo pohapsili, one koje nismo, oni godinama nisu... Oni godinama su na slobodi. Oni su godinama na slobodi. Kaže, nisu više ovdje. Jer znaju da će biti krivično gonjeni. Dobre, znaš ti kako se boje našeg zakona? Oni kad ti čuju... možeš ovdje za ubistvo da ležiš brej po 2-3 godine. Sigurno. Sigurno. Za šverc narkotika i to. Za teško ubistvo. Tu možeš da dobiješ ponudu za poslovnu. Sigur, za saradnju. Što ne bi radio za prave ljude, prava reklama, stalan posao? Ne. Klizno radno vreme. Radno ležeš, rano ustaješ, bre, preporodiš se. Klizno radno vreme. Da. Isklizno. Ne. I uglavnom, on je još... Rekao je da se smanjio značajno broj mafijaških obračuna. Tako je. Pa kad si vidio mafijaške obračune? Ajde seti, probaj seti. Ja nisam video uopšte. Prvo, kažeš ti meni šta je to mafijaški obračun, kako to izgleda? Pa to on smatra nešto... Je li to ono što gledamo u filmovima? Ma ne, to ti je ono kad kao ti voziš dete u vrtić i onda ispred tebe neko digne auto u vazduh. Recimo, to nije bilo... Dobro, ajde, kad se to... Ima sigurno jedno 3 mjeseca. Ima 3-4 mjeseca od kako je obezglavljen ovaj kriminal. Svi veći slučajevi ovi kriminalistički su rešeni. Rešeni, rasvetljeni. Osim ubistva pevačice. Dobro, to će biti rešeno. Šta nije prošlo 9 godina od tad? Savamale. Dobro, šta i to ima 6 godina, nije to... Doljevac. Pa to je rešeno. Ubistvo Ćuruvije. Pa to je isto rešeno. Kako? Pa je, mislim, valjda je rešen. Ko je nalogodavac? Šta je isto nije prošlo? Aj, sad ti, ko je nalogodavac? Pa ti bi sad da znaš sve. Pa to je glavni. Pa... One što mazi mačku. Ne treba nam one što je uz ovoga da ovaj upuca. Što je ovaj što je krc-krc. Jest. To je manje. Mislim, treba nam i oni, on treba da leži. Jest. Pa dobro, ali... Joj, Darko, ti sad, znaš, tražiš dlaku u jajetu, što bi rekli... Pa ne tražim, znam da nema tu. Tu nema, nešto nije. Evo, sitni čariš, brate mili. Sad bi se predsjednik iznervirao i njegov ovaj mali. Dobro, neću ja da ga ne viram, mislim, ne želim ja da ga ne viram. Ja znam koliko on puno radi. Čekaj, jel hoćeš da kažeš nam primjer, da li si čuo u posljednjih, evo, sigurno, 5-6 dana, da, na primjer, se zapucao u nekom kafiću, da se na ulici neki... Evo, pre neki dan je izboden momak u nekom debeše. Pa to je... Ti se u vestima bilo. Pa to, znaš zašto je to bilo? On je jeo u restoranu. Ispao mu nož i on je onda sam sebe izbo... Jo, jeste. Daju ti nekada u restoranu, on je tu nož, ti sečeš šniclu... Ona neće! I sečeš se, možeš se preburaziš. E, pa to je, nisi do kraja pročitao tekst. Pisalo je kao izbo sam sebe. Da. Ovo da je neko drugog izbo na ulici, ja to ne znam da je bilo. To je tačno. Recimo, iskorenjenje šverca automobila, narkotika. Kad si to video? Nema.
Znaš. Da li si, na primjer, ti primetio da je kod nas, kao u nekim drugim državama, na 50 km od glavnog grada najveća plantaža marihuane u tom delu Evrope? To je iskorenjeno i to ništa nije dobro. To ima. To nema veze, to je za ličnu potrebu. Znaš. Ili, na primjer, ima, ja sam čitao to, dešava se, verujem mi da se dešava, po nekim državama optuže neke članove iz vlasti da trguju oružje. Ma to su gluposti. Ali dešava se to. Ne, to se, tebi to deluje glupo zato što toga kod nas nema. Beograd nikad nije bio bezbedniji grad. Ne. Svuda možda vidiš ljude kako spavaju na klupama. Tačno. Što je dokaz da se ne boje za goli život. Tačno. Niko nikog ne vidi. Ili da su možda istirani iz svojih stanova. Ja auto nisam zaključao... Ma ko je? Pa ja, znaš ti koliko ja dugo nisam akumulator unuo u kuću? Pa verujem. Ja struju sa brave. Da. Gasim već danima, bre. Ja sam evo pustio i dobermana iz auta uveče, ne mora da bude unutra da čuva kastu. Volan, recimo, više ne skidam kao ne, pre. Ne. Da. Ne, nekad sam morao da razmontiram to sve da unesem. Sad! Pa kako? Ja to ne diram. Sad, recimo, i Sarin, kada sedneš na moje sedište, se uopšte ne pusti iz onog dela da ide klima. Da uguši ovog koji... Mi noću kad spavamo, ja više ne da ne zaključavam. Ja oškrinem vrata da ulazi svež vazduh. Ja isto, mi tako brejemo promaju. A promaja je dobra malo da se pomeša vazduh. Stvarno je vruće, baš dobro grejemo. Jer nama bolji vazduh ulazi iz hodnika nego s polja. Jes. Niku bre da ti uđe. Ma ne. Znaš ti da sam ja pre neki dan ostavio 2000 evra na pragu ulaznih vrata? Da. I našao sam 3000. Ej, neko dodo. Jer para na paru ide, Markane moj. Ja sam video pre neki dan kad si ti plaćao ovde nama kafu, kako si onako bahato novčanik ostavio. Svi prolaze kolege, niko nije pogledao ko svrdljiv sir. Ne, već organizovane grupe kriminalaca kolega su uhapšene. Da, oni su završili. Ostali su i sitni lopovi. Recimo kao što je ovaj... Mali Simki. Simki. Poznat u kraju. Simki, pa tomu nadimak Simki. E, znam bre, borčanski berberin. Da tako zove ili... Da. Ja mislim da je Simke Mufil. Simke Mufil. To je bio nekad. To je bio nekad, dok je bio u organizovanom kriminalu. On je ležao ovaj beše, a? Jeste, ležao je... A šta je ležao, 6 metara? Ležao je, da, nije ništa. Šta je to? Bio na otvorenom delu. Ali sad se prekvalifikovao, tome smo malo prepričali. E, da, mora da se... Više, nećemo više, ajde. Ma jok, učinimo, samo spavaj, sine. A nisi ti jedini Simke... Nisi ti jedini, ne pričam o tebi. Kako se to... Dobro. To se odmah ljuti. Nemoj, vidi, imamo predlog. Da. Znači, kriminalci su ostali bez posla i samim tim sa šta će da rade. Znači, moj predlog je prekvalifikacija, dokvalifikacija, doškolovavanje, Sava centra. Tako je. Kako je rekao predsednik pre neki dan da... Tržište diktira odnos posla, zarade i to. Da bome. Pošto u kriminalu više para nema, ajmo sad da vidimo kriminalci šta da rade ljudi. Jeste bre, treba da šta rade. Nisu oni počeli zbaviti kriminalom zato što vole, nego mora od nečega se živi. Jeste. E sad kad toga više nema, prekvalifikacija, mogu da idu u IT sektor, da... To nije loše, mogu da nauče da rade u Excelu, u Wordu. Naprimer. Mogu da rade neke tabele. Tačno, eto. A posla ima. Ti vidiš da kod nas nezaposlenost već mi nemamo. Da, otpuštaju se, čujem, radnici obezbeđenja, portira više neće biti. Nemaju šta da čuvaju. Šta da čuvaju? Nema krađa, šta da čuvaš? Tako je. Policija isto, čujem, da sindikat najavio povlačenje. Nemaju ništa. Ostaće samo komunalna milicija, čisto zbog ovih lubeničara. Tako je, malo ta sirotinja da se dovede u red, inače... To je malo problem. Jeste. Znaš, inače ovako, i ovi Švedceri u autobusu, mislim. Ali rešit ćemo i njih kad smo rešili ovo... Dobar, evo sad će metro, bre, pa to samo što nije, i onda kad se to reši... Tačno. Evo, obezbeđenje, na primjer, po diskotekama, klubovima i to, šta će? Nema kuće, ljudi se grle, sve više ljudi se grle, pevaju zajedno, smeju se. Vole se, vode ljubav glasno. Naravno. Znaš... Na otvorenom. Naravno, da. Droge više, nema, oružja, nema. Nema ni za lek. Nema ni za lek više, da. Nema. Gotovo. To je to. Obezglavljen kriminal. Obezglavljen. Oni apelovao na sudove da ne budu blagi u kažnjavanju, što je rečenica koja mi je poznata od negde, kao da je izgovorio jedan veliki čovek koji je bio u Davosu 80 km od glavnog dešavanja, uglavnom u Sakovu i Košini. U onoj finoj Brnarici gde je toplo. U kućici kod starog Olsena.
Dakle, da ne budu blagi u kažnjavanju pripadnika organizovanih kriminalnih grupa i onih koji ponavljaju krivična dela. E? Znači, ponavljači đaci. Morate bre da učite. Vidjeli si kako je uhapšen u rekordnom roku malčanski Brbenin. Pa ajde bre, e, a gde je, za, ča, e, gde je čak za luto? Krio si se i onda se sva policija udružila, i vojska, i bija, i svi izašli, i dva seljaka meštana provale gde je on. Gde je on, 300 metara od kuće. Znači, šta je bitno? Operativna saznanja, Batic. Tako je. Operativna saznanja. Oni su, u stvari, sužavali krug oko njega. Pa da, SBS sužava krug, ima film, zatvara krug. Tako je. Koliko, znaš, jer ti prvo treba da odeš malo dalje. Tačno. Odeš do granice, zatvoriš granicu. I onda ideš. I onda polako prema njegove kući. I skupljaš ga. On nema kud. Nema kud, on je zarobljen. Ti ga stiskaš, on se bori, ali nema kud. I na kraju, tap! Tap, uvatiš ga kada je peko roštilj i dok je policija isto malo pojela, jer mislim, nisu znali da se ne baci to. Nije bila jasna slika, fotografija fotorobota je bila nejasna. Nije bilo jasno. Da. Nije se znalo da li ima zaliske ovde ili ovde, znaš, možda... A i smršave, i vidio si koliko je to zbunilo policiju. Pa vežbao je. Opasan je. A kako nije? Opasan, bre. Uz roštilje jeo povrće. Da. I zato je bio... Fit. Fit. I sakrivao se tamo gde nisu mogli da ga nađu. Tako da, sve to pokazuje koliko je zapravo kriminal u jednom, kako bih rekao, potpunom defanzivnom položaju. Nema indeks kriminala, mi bijeli na ovoj tabeli. Da. Sad kad bi se objavljivalo ovo kao za demokratiju, mi smo potpuno sa obezglavljenim kriminalom. Evo, molim Ipsos, evo ideja za Ipsos, strategic marketing. Uradite nešto korisno. Nemojte čekati izbore. Dajte. Dajte, napravite jedno istraživanje, broje do aprila, ima još ko će do aprila. Napravite to jedno istraživanje gdje je pokazatelj kriminala u regionu. Tako. I onda ćete vidjeti kako u Hrvatskoj cveta kriminal. Bosna i Hercegovina, pa to je užas. Albanija da ne priča. Jao, Albanija, pa Albanija ne može iskoreni... Vibri. Što je Albanija? Ne može iskoreni kad im je na tome BDP se zasniva čitavno. Seme jabuke, nikne indijska konoplja. Nikne koka. Da. To, Crna Gora. To je užas. Oni na pljugama žive. Jesi ti primetio da mi više nemamo našu mafiju? Ne. Ne postoji beogradska mafija. Nema. Samo crnogorska mafija izgleda... Pa je li rekao čovjek da su obezglavljeni? Bila je i bosanska, sećaš se, pa crnogorska, pa... E, bosanska mafija. Pa jeste. Što oni imaju mafiju? Da. Ja sam mislim da imaju Harima Taharija i ovoga... Ima, bre. Kako zove, što stano pravi koncert? Dino Merlin. Dino Merlin, da. Što živi u Švicarskoj. Nije, njegov život je Švicarska, on živi u Sarajevo. On živi u Švicarskoj, a njegov život kao Sarajevo. Nije, on ne zna gde je Sarajevo nekad bilo, jer ga nije vidio od guste magle. A to je pala magla do pola Sarajeva. E, to je taj. A si se to Barajevo? Nije, to je Sarajevo. Ona magla do pora Barajeva, ja bih se zaklao. A, mislim, Barajevo. Nije važno. Ovo je... Ona je što pravi stalno koncerte. Dino Merlin. Ja jeste, brate, rođeni. Da. Nisam znao, vidiš da ima Bosna mafija. Makedonija ima mafiju. I pa vidiš koliko su bre na lor... Oni su u hibridnom režimu. A šta znaš to? Jesu oni to uznapredovali? Pošto ja znam da je hibridno vozilo jako skupo. Da. I nije baš da je dostupno svakome da ga kupi. Kako onda hibridni režim to? Znači da je to režim koji ne troši i ne zagađuje okolinu. A kako to kad jedino... Ekološki tako zvani režim. Kako to kad jedino tamo promenjen diktator, mislim, promenjen onaj koji je onaj Grujevski i umjesto njega došao Zajev. A što je Zajev? A Zajeva podržali i Amerika i Evropa i kako su onda oni hibridni režim? Say no more. Koga podržao? Pa Evropa, Amerika, Zapad. A ko će podržati Vučića na predstavljećim izborima? Pa svi. Eto. I Kina, i Rusija, i Turska. Evo, Kinezi će nam doći glave. Hoće. Jebute, oni stalno kad dođu, svake godine neki virus donesu. Nešto donesu. Stalno šetuju s onim maskama i stalno donesu neku boleštinu. Sa koronavirus. Nema veze, samo nemoj ići u Kinu. Evo, naši uveli ove toplotne kamere na aerodromu. Samo nema radnika da gleda. Da, vidio sam da je pojačana bezbednost. Da, da, da. Gde su se... Zlatibor Lončar trlja ruke. Vidio sam ga juče da... Eto, da, ba. Vidio sam ga juče da je dao neku izjavu. Odmah sam utišao televizor. Što ti je? Ja u prednostim kanalem udavio ga moči. Ja se ga bojim, bre. Kod njega spri moči gleda. Da, da, beži. Beži, ja mogu spavam posle. Da, sve mjere predostrožnosti za, znači svako ko prođe mora proći pored te kamere. Ako mu je povišena telesna temperatura,
a to toplotna ova kamera zabeleži, a to se zabeleži, odmah ide u kantinu. Ovo je u karantinu. U kanda. Gde dobije... Posle u kantinu na pivo. Na pivo. Juče ja počem malo da kašljem i da mi curka nos. Živ se prepadnem. Batice, nemoj ti... Odmah, međutim, to nije to. Kakve si sreće... Nego smrzli smo se juče, pa zato... Dobro, ja šmrcam i kašljem. Da. Ali temperaturu nemam. A ako je dobijem, ja sam hipohondar, ja sam gotov. Gotovo. Jer pazi, šta je... Ako... Šta je glavni pokazatelj kineskog virusa? Korona. Je li korona? Da, temperatura. Ako ne temperatura. Temperatura? Jeste. Odmah dobija temperatura. Odmah, valjda. Umaj. 36.9. Ne. Joj. Ne brini. Umrlo njih 9 u Kini. Umrlo njih 9 u Kini na... Dobro, oni to nisu osjetili. Na 2 milijarde ljudi. Umrlo 9 ljudi, oni negdje vestili. Umrlo 29 ljudi. Umrlo 29 miliona ljudi. Umrlo 29 hiljada, da. Ništa. Umrlo u istom danu 220 hiljada, oni primjerušti kao... Ajde, pa daj, što je dosadno. Ništa se ne dešava. Ništa, dosadno je, bože. 290 hiljada ljudi. Dok ne umre milijarda, oni se dokreću. Ne bre, oni su... To umrlo 9 van Kine. Ne. 9 njih u Hong Kongu. Policija ih prebila, pa oni umrli od... Ma nije to od suzavca. Od suzavca, da. Nije to isto. Ali, znaš šta, razmišljam, pa gde su se na nas nakačili? Pa ili oni vide da ovde tica ne može da proleti, bre, pa ovo je bezbedna zemlja. Pravo je, Roberto. Obezglavljena kriminala. Bosna i Hercegovina imaju 3 mafije. Oni imaju 3 mafije. Pa zato imaju 3 kapo di tuti kap... Kapija. Tačno. Kaprija. Kaprija. Imaju Don Mile Dodika, Don Šerifa Konjević. Konjević. I Don ovoga, kako zove? Komšu. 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 Komšu, jevije. Tako se zove? Željko Komšić. A, Željko Komšić. Ali umetničko komšu. Pa to je ono, ajde spišemo nadimke mafijaške. Za ove? Da. Pa dobro, ali gde si našao tu povezanost sad, mislim... A Ivica Dačić, pevač. Da, da. Drukara. Da, druki. Ali pevač. Uhapšen je, da, pevač. Pevač. Jutro si uhapšen, Ivica Dačić, pevač. Da, pevač. Zvuči kao stana vesta. A, ima. Mora zvuči stvarno. To. Naprimjer, Nebojša Stefanović, Slina. Slina. Naprimjer. Ne, mislim, bilo bi... Tu bilo je baš onako... Uhapšeni su Nebojša Stefanović, Slina, Ivica Dačić, pevač. Da. Jorgovanka Tabaković, Cica. To kad bi bili mafija. Recimo kad bi bili mafija. Da, da, da. Marijan Rističević, Gjeđa. Gjeđa. Ili Ljakse. Znaš kao, uhapšeni su Marijan Rističević, Ljakse, Ivica Dačić, pevač, Jorgovanka Tabaković, Cica, Nebojša Stefanović, Slina. Za stavljanje u promet nedozvoljenih sredstava i čega već. Idemo dalje. Šta sve rade oni. Vladimir Đukanović, Bizon, na primjer. To je ono baš... Ne znam što je to pala pamet, ali na primjer, to bi moglo bude gada. Dragan Đilas, Žuti. Što već deluje... Dragan Đilas, Šolak. Dragan Đilas, Šolak. Šolak i Đilas su iste osobe. Jel ti kapiraš pojento? Čedomir Jovanović, Beli. Naprimjer... Čedomir Jovanović, Crta. Crta, da. Lajna ili Lajna. Može. Znaš, on je pošto radio inostranstvu... To je nekad, be. To je nekad, kad je bio mlad. Buksna, bože mene. Ko je Buksna? Babić. Babić voli da Buksne. On je Buksna, da. Dobro, onda ko još ima? Babić može da bude i vozač. Da, šofer. Kod njemu beše ime... Zoran. Zoran, i on je Zoran. Babić, šofer. Zoran, ba da. Driver. Zoran Radojičić, Vrabac. Idi, bre! Ej, pravo! Ja bi se od takvog prepo! Da. Kako se je Vesić? Goran. Goran Vesić, Drvo. Uf. Ne, Balvan. Balvan! Goran Vesić, Balvan, Ivica Dačić, pevač, Jorgovanka Tabaković, Cica, omanja grupa, da organizovati... Balvan! Genijalno! Znači, ide... Zemljši pročitaš... Ima još jedan izraz za toj Drvo. Cepanica. Cepanica, ali ima još ti kraći izraz, da mu setim. Panj. Panj, brat. Panj. Goran Vesić, Panj. Kopšenje, sinoj.
Trupac. Trupac, da. Trupac, hvala. Dok je šetao knez Mihajlovom ulicom i raznosio knjige. Da. To bi moglo da... Koga još imamo? Vojislav Šešelj, kancer. Da. Što je isto gadno da pročitaš, bre. Što će reći da on ono... Ma kakvi? Koga dohvati, briše, da. Briše polako, da, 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 da. Da, da. Kuš ima političar u sredinu. Ajmo da vidimo. E, da, Martinović, kako zove, Aleksandar Martinović Lemur. Lemur, da. U pravo mafijaško. Aleksandar Martinović Lemur. Lemur, da. Poznat po... Policiji od ranije. Da, i zna se ko je... Možemo da im smislimo zašto su sve... Ali pazi, Aca Vučić da je u Italiji, da je američkim, onim krimi filmima italijanskim, on bio Fat Lips. Fat Lips, da. Toothpick, imaju malo to, čačkovica, ono. Za njega moram posebno smislimo. Ali dobro je Fat Lips. On je u stvari Don. On je Don, da. On je Don. Aleksandar Vučić, kum. Kum. Gledao sam preko večer. Svi će bio drugi dio. Dođi, dođi. Kaže, ne bojiš. Dođi, ne. Dođi, Slina, dođi, dođi. Pa mislim... Ne opozadi, Slina, dođi od napravda. Odavde, odavde. A Vulin? Da. Aleksandar Vulin? Možda je dovoljno. Aleksandar Vulin. Ne mora baš svaki bilo radi. Nema potrebe, ništa se ne dopisuje. Slažem se. I Aleksandar Vulin, oni svi čekaju nadimak. Ne, šta ti? A ovdje mi kažu, to je to. Aca Vulin, bre, znaš, Aca Vulin. Nema šta. Znaš, kao Aca Robija, kao, ne znam, Neša Patika, kao, ne znam, Aca Vulin. Nema šta. Kome još tu možemo da... To je to. Ko će imam političara, zvore se? Rasim Ljajić. Rasim Ljajić u Gursuz. Rasim Ljajić, ministar. Da, ministar može, ali on to mi je malo... Rasim Ljajić... Čime se on inače bavi? Pa on se bavi gore navedenim. Izvinjam se. U narodu poznatiji. Darko Mitrović, kašalj. Kašalj. Kašljač. Poznatiji kao u Gursuz, Rasim Ljajić poznatiji kao u Gursuz među... Pa recimo... U tim kriminalnim krugovima i tako, kad bi bio, naravno. Ovo su sve varijante kad bi oni bili... Jeste, da, pošto su oni pošteni ljudi, to nije tačno. Naravno to... A ko je konsiljere? Pa, Vučić, a? A ne, ne, Vučić je... Suzana Vasiljević, konsiljere. Ko bi mogao da bude konsiljere? A Bata? Keramičar. Bata Keramičar. Ne, Bata, kako se je, Bratislav Gašić, Fuga. Fugna, kako se je ono što je? Fuga, Fugna, Fuga, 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 izlače Fuge, Fuge. Da, Fuge. Bratislav Gašić, Gašić. Bratislav Gašić, Fuga. Taj od tog ledi krvu u žilama. Ne, ne, to znaš odmah da si najbolj. Da. Izvinjam se. Zlatibor Lončar, kao i za Vulina, ne dodaješ ništa. Zlatibor Lončar, smrt. Da. Doktor smrt, može doktor. Ne bude doktor smrt. Doktor smrt, na primjer. Da, da. Uff, kako gadno. Opasno zvuči, meni zvuči dobro. Me odlično, odlično. Da, da, ko bi još koja... Pazi, kad bismo pisali scenariju za film... Pff, ja već imam film. E, bre, znači, Zlatibor... Vuči, sedi, gladi, neš. Ovaj prejede. I pušta sline. Ovo je stano pres. Znaš, imaš te kuće ljubimca koji balave. Jest. Buldozi. Kak buldozi i oni idu. Mazi ga i stavljamo ovako. Sjećaš se Tarner i Huč, kako smo već zove. E, pa tako, imaš te ljubimce koji stavljamo. E, on, na primjer, je Maca. On je Maca. Zorana Hrenovka. Zorana. Zorana Mihajlović, Hrenovka. Ona čak pokriva i hrvatsko tržište. Ja bi nju nazvao... Zoran Mihajlović, Zoka, neka bude Zoka. Ma nema Zoka, Zoka, Zoka je sad zovu jebi. Da, pa jeste. Moramo pisati nešto da bude opasno. Viršla. Pa onda jače je Hrenovka. E, ona je Neymar. Da, ona je Neymar. Ona gradi, dobro, čekaj. Zoran Mihajlović... Da, ona je graditelj, ona je... Pa kao. Nije loše Neymar, nije loše Neymar. A ne, ma to je malo za muškarca. Zorana Mihajlović...
Meni je hrenovka i dalje. I meni je hrenovka najbolja. Nekako je, ide mi nekako... Zoran Milanović hrenovka. Jorgovanka Tabaković, Cica, Ivica Dačić, pevač. Pevač, da. Gile reklame. Gile reklama. Dajte predloge vaše. Ajte predloge vaše da vidimo... Putara. Da vidimo ko šta, gde. Ivica Dačić, kofer. I to je isto dobro. Ne može, za Martinovića smo već smislili. Da. Lemur. Dajte neko koga nismo. Dajte neko koga nismo. Samo sekund, Rasim Martinović. Ne, da, to je bez veze. Ne, hoću kvalitetne predloge. Marko Đurić, konsilijer. Eto. Marko Đurić, poskok. Ja bi njemu dao onaj klasičan mafijaški nadimak budala. Budala. Marko Đurić, budala. Šta je ima, brate mili? Toka bi, samo da objasnimo emisiju. Znači, nije poenta da vređamo našu vladu Srbije i našeg predsjednika. Poenta je da, pošto je organizovan kriminal gotovo, obezglavljen ovde, mi sad smišljamo, eto, šta bi bilo kad bi bilo kad bi se igrali mafije, mafijaških nadimaka, kako bi naši političari imali nadimke. Jer mi ovde više kriminal ne možemo da zamislimo, sad samo možemo da se igramo. Tako imamo, eto. Dajte vaše predloge, ali ozbiljni predlozi dolaze samo obzir. Jer ozbiljni su i ljudi. Jeste. Dragan Đilas, Šolak. Šolak, da, genijalno. Možemo, idemo. Dobro, dakle imamo nadimak Zorana Mihajlović, Asfalt. Odlično. Zoran Drobnjak, Maliga. Da, Vule je predložio fenomenalno. Zoran Drobnjak, Unuče. To ima dosta. Unuk. Unuk, da. Drukara, dobro, Drukaru smo već podelili, to je gotovo. Marko Đurić, Tapšač. Da. Tapšač. On ima te... Da, to nije loše. Oni svoje žrtve tapšanjem dovodio do ludila. Ima onaj Milenko Jovanov, onaj njihov što stalno nešto... Miša Vacić, Srbin. Da, Miša Vacić, Srbin. Da. Isto te nadimak nosi i Vanja Udovičić. Ovo nije, znate, šovinistička fora. Ovo je, da kažem, jedna onako sarkastična opaska na konto Vučićevog komentara na Vanjino... Na Vanjinu nacionalnu pripadnost. Apsolutno. Tako je. Siniša Mali, svedok saradnik. A mora bude kratko. Ljudi, znate vi nadimke mafijaša je. Znate kako ide? Kime, Mile, Gica, Pica, Šunja, Maza. Robija, Lunja. Što vidi ovih što daju, vrati imena filmovima je. Ne, kratko, jasno. Kako propo rock and roll. Jeste. Mile, Dodik, Balvan. Dovoljno. Međed. Mile, Dodik, Međed. Gotovo. Šta ima tu mnogo da se širi? A ne li sad četiri nadimka u jedno? Pa nisto indijanske poglavice, bre, nego nadimka. Kad budemo to radili, onda dajte to. Bela koza, zeleni rog. Nego dajte kratko, jasno. A gdje imaš je Milo živi? U blokovima ili? Nije, Milo živi na Dedinju. A rođen je u blokovima. A Buraz mu je u Srpskoj. A Buraz mu je u Srpskoj, da. Ali nisu oni godinama videli, jer Mile ne ide tamo... Oni samo preko Skype. Znaš gde je Bosna, bre? Preko FaceTime-a, izvini, sad imaju me iPhone. Znaš ti gde je Banja Luka, bre? Treba stići tamo... Pa ne zna on više. Ne, on ne zna, da. On kad krene, ti kažem, on krene ovim... Helikopterom. Na ovaj, kako se zove, prema Zagrebu. Ne, Niškim. Niškim. Gde ću, bre, kad... U Leskovac. Kako pa dole ti? Dole. Pa nije bre Mile, šta ti je vozi gore? Ja uvijek sam išao tuda. Ma šta pričaš na rumsku raskrst? Kad sećam se u Grčku preko Bugarske, uvijek smo videli Republiku Srpsku. Pa na mapi nisi. Pa nije, to je bilo na znaku ispisano. Da. Neko je napisao sprejem crnim. Republika Srpska, da. Siniša Mali Bugarin. Siniša Mali Bugarin, to. Tuta Bugda. Aca Kečiga. Da. Aca Kečiga. Aleksandar Vučić Liginja. Aca Liginja, poznati kao Aca Liginja. Aca Liginja. To kad kaš u kraju, to zatvaraju svi prozore, spuštaju roletne. A Liginja je ovako simbolično, karakterno označava jednu čvrstu osobinu. Tako je. Slično kao Slina.
Lignje i slina su najbolji ortaci. Sad nešto kažu da se, ne, da kao nekad bili su nekoj zavadi, yes, šatru, međutim nisu, bre. Sin je potvrdio da, da... Da, nema ništa. Kažem, kad bi ga zvali, sina, on je, znači, da mi vređamo. Da su oni... Molim, nemojte da se nema bude zabune. Što razume, kao da su Marko i Darko vređali nekoga. Tamam posla. Mi smišljamo mafijaška imena za naše političe kad bi bili mafijaši. Da. Jer mafije u Srbiji više nema, rekao ministar Stefanović. Čekaj, malo i opoziciju. Ajde. Dragoljub Mićunović. Stari. Mo deda! Brate, stari je baš da, blago je. Dobro, stari je bio već jedan... Da. Ne, nema veze što je bio, to nije problem. A deka? Pa deka, kakav deka, jebote. Pa ne, nešto to... Znaš, imaš te mafijaše koji imaju sladunjave nadimke, a on sine seče kolegu na komade. Da. Znaš? Ima prosto takve da, znam. Predispozicije. Imaš takvih? Da, ali čekaj, Dragoljub Mićunović... Jer on je baš, ono... Metuzalem. Može, može Metuzalem. Pa može i nešto skraćeno od Metuzalem. Zalem. Metni. Boško, kako se Boško izdeli? Obradović. Boško Obradović, Cigla. Cigla, bravo, bravo. Boško Obradović Čačak. I to dobiju te nadimke neki po delu grada u kom žive, po gradovima. Je, po nečemu. Ima i toga. Kao ti je na iPhone. Kao... Recimo to, znaš, nešto tako. Sandra Afrika. Tako je. Boško Čačak. Boško Čačak. Znaš, može to. Može ovaj... Amićun... Dobro, ti si rekao iz opozicije. Nikako osjetimo iz opozicije. Ja. Imamo... Dragan Šutanović, Vračar. Bravo! Ili Pašnjak, može Pašnjak. Pa, ali... I to... Nije dovoljno... Nije dovoljno... Ne mora da bude opasno, ali... Treba bude oštro, mora bude oštro. Ma, možda budi, kažem ti, što dobro si ti primetio, kao Bucko, to... Da, kao ali, ono najgori, znači, jeste, da. Znaš, lako je kad nekog zovu Ivan, Robija i, ne znam, Pajseri. Ivan Tasovac, Nemi. Nemi, na primer. Ivan Tasovac, Nemi. Evo. Tihi. Tihi. Razumiješ, ovog u otpisanima zvali Tihi, on pobio pola Trećeg Rajha. Jes. Znaš. Tako i ovo. Ko još ima opoziciji? Nemi. Dobro, SZS se raspao. Dobro, ali, nema ali, više to, to je gotovo. Da, zaboraviti. Da. Imaš Vuka Jeremića. Sunđer. Može, i to nije loše. Sunđer, Bob. Sunđer. Kotež. Kotež. Što Kotež? Pa znaš da on dobije neke pare iz Koteža, a koje nije kako pravno... Kako je stvarno održavao na... Katar. Katar. Vuk Jeremić, Katarac. Katara, da. Član katarskog klana. Da, kao škajarski. Imaš katarski. Je li kotarski? Ne kotarski, katarski. Katarski, brate mili. Da, a Vlado Georgijev je iz kotarskog klana. Tako je, Vlado Georgijev je iz kotarskog, yes. Da. Imaš i ove neke te estradne ličnosti i novinari koji su isto opasni. Dobre, kako ne. Imaš ono, evo ti, koji su opasni po državu. Marcello, na primjer. Predak ili... Sarapa, nema potrebe za nadimak. Ne, ništa, dovoljno je. Kao Vulin. Sarapa. Sarapa djeluje kao nadimak. Predrag. Peđa Sarapa. Peđa, ja mislim da jeste. Kako god nije. Ma Sarapa, šta ćeš više, to je ko Satara, čoveč. Dragan Vučićić, Glodar. Da, uf, dobro. Baš dobro. Baš je... Dobro zvuči. Kao Glodur, ima i može Glodur, a ovo je Glodar. Glodar, da. I to baš deluje... Jezivo, da. Krve tu ne treba. Jeste. Sergij Trifunović. Sergij Trifunović, Baraba. Baraba! Jasna stvar. Sergij Trifunović, Baraba. Треба бре наћи опозицију, виш како је тешко смислити. Из власти нађеш 150 људи, а овамо њих 5-6 има, не може да их се сетиш. То нема то мало што... Нема то што... Нема. Шта ко... Лутовац. Лутовац. Драган Лутовац. Зоран. Зоран Лутовац. Зоран Лутовац... Ка шта њему наћи? Лепи. Lepi, a? Nije.
ili on može bude tihi, jer on je tako malo... Ali nije mi to... Mutavi. Mutavi. Bravo. Mutavi. Reci nešto. Alo, ne, sa žutom me ne pije. Ne. Ma kakvi on čuti i bije. Znači, i gleda. Ne, da. On ima taj pogled. On ubija tišinom. On ima taj pogled. Da, da, da. Znači, on nekad gleda na jedno oko. I ima kao i tasovac, kako bih rekao za tasovca, nemi. E, ovaj je nemi, ovaj je mutavi. Yes. Znaš, to im se dobro ruk. Ali opasno. Bravo, nije. Čuti i radi. Dragana Šutanovca moramo da nađemo... Dobro. Aleksandra Jerkov. Aleksandra Jerkov. Plava. Nije. Zmija. Ne bre, Maja Gojković je zmija. A Maja Gojković je zmija. A ova može bude kobra. Kobra. Aleksandra Jerkov. Ajte malo i vi pomozite, slobodno. Palo mi nešto na pamet, ali ne znam. Pa dobro, ovo su nadimci fiktivni potpuno. Mislim sam cupi, ono. Cupi, dobro, što? Aleksandra Jerkov cupi. Cupi. Što? Nije ništa strašno to, to je sve okej. A, ma, ovaj... A Slavica, Babica Đukić-Dejanović? Babica Đukić-Dejanović. Slavica Đukić-Dejanović, ona djede je nadimak stavimo. Uzela 4 prezimena. Da. Ne može. To ona je kao i Vulin. I ovaj... Njoj nešto treba skratiti, sva tri stavite u jedno. Slavica Đukić-Dejanović. Slavka. Slavka, bre. Znaš Slavku, bre, iz Blokova? Slavka, bre, kao. Ne, iz Dorčela. Da, Slavka iz Dorčela. Šalim se, nije Dorčela. Dorčelska Slavka, ona je Kragujevačka, ona je iz Kragujevca. Zastava. Da, ona je iz Kragujevca. Kec. Da. Dobro, Dragan Šutanovac. Dragan Šutanovac, Zet. Zet. Bravo. Odlično. Marinika Tepić. Marinika Tepić. Teški zadaci. Da. Čekaj, da nađemo nešto za nju. Sjetit ćemo. Ana Brnabić, momčina. Čale. Čale, bre. Ana Brnabić, Čale. Čale. Sedeli baš Čale, Slina, Štakori i Glodar. Kako što je za Acu? On je... Za koga Acu ima ih više? Vučić. Čekaj, rekli smo da je on kum. E, kup, ne, malo pre smo neki nadimak dali dobro. Lignja. Da, sedimo, kako se rekao? Aca, Lignja, Nešo, Slina. Ne, samo nadimke. Lignja, Slina. Čale, Slina, ovaj... Lignja, Štakor, Glodur. I Don Lignja. I Don Lignja, da. Don Lignja. Nazovim tako emisiju. Don Lignja. Genijalno. Pozdrav našeg drugara Lignju, Tonca. Tako je, da. Pominjemo o Lignju. Kad je već to, da. Marinika Tepić, Mamba. Mamba? Odlično. Može. Mi smo imali jednog druga iz ekipe, zvali smo ga Crna Mamba. Žilijen. Žilijen. Je bio Žilijen. Pa kao, imali smo više ljudi u ekipi. Mi smo uvijek radili nas četvorica najviše. Kako se zove Ilijevski? Sale. Saša Ilijevski, Žilijen. Za prijatelje. Za prijatelje. Žilijen, drago mi je. Je li to taj strašan frajer? Ovo su šokovi. Pozdrav iza njega ako nas gleda ta baraba, dobra. Mladen Šarčević Munja! Ne, ja bih njega, Mladen Šarčević... Crni. Bravo. Nećeš mafijaški od toga. Bravo. Da. Ko je Lečić iz... Crni, bre. Završena priča. Crni. A kako se zove ovaj Trivan? Goran. Goran Trivan... Azot. Čekaj, šta on... Šimšir. Šimšir. Mogao bi da bude i... Čekaj, nešto oko zagađenja da mu nađemo. Kaže, Zoran Drobnjak, Bačva. Aleksandro Bulin, Vinetu. Šta je bilo? Šta su očito? Mladen Šarčević, Ciga. Može, odlično. Kako je ovo? Zato opušta brkove. Pa
Ćurka. Bro! Niko bolje nije Lego nadimak nego njemu. Kako volim kad je politički nekorektno. Jevate, nemaš pove sam od to je poenta. Ja. Ovakve emisije, da je politički nekorektna. Genijalno. Kakav... Ba bravo, care! Ko, ne mo, pobegla je poruka, pa nisam vidio. Za Trivana sad vide ovdje možda kaktus. Odlično, može kaktus. A neko je rekao i smog. Goran Trivan smog. A ko je to rekao ciga? Ne mogu da ga hoće... naći ću ga. Sad ću da ga nađem. Toliko je stiglo... Hoće čeku pokloniti knjigu ili ženi kogoda. Ovo je, da, nešto moramo poklonimo za ovo. Ovo je genijalno. Naći ću sad ko je. Goran Trivan Sumpor. Bravo, gotov piše. Jemo. Pišu ljudi, genijalno su ovaj. Ja. Genijalno su duhoviti i kreativni. Ja. A ovo je... Darko Mitrović, tuberan. Tubi, tubi. Ne mora tubi. Ja ću budem čela, bata. E, čela šta. Ti je lako. Da, to je već ima, da. Nešto moram drugo da uzmem. Moja, da. Suzuka. Znači, otvorio me Šarčević potpuno. Kako ti, kuda si se nakađivo? Znaš ono, kada ti naka... Gile, možete reklame, Mare. Ja ne mogu. Mare oblažio potpuno. Da, skroz sam se, Gile, otvorio. Mislim, stvarno, isprskaće mikrofon, ubiće na struju. Da, prostiš, Šarčević me otvorio. Ja, ja. Edi, bre, genijalist. Ali ovo, da, Mladen Šarčević, ciga! Ko je smislio, hvala. Naći ću ga, stvarno, ko je ovo smislio. Ovaj, toliko me... Ovo je genijalno, znači. Vojislav Šešelj, babura. Genijalno. Da ste duhoviti jutro, zvijelite. Svaka vam čast, stvarno ste. Bravo. Željko Mitrović, piket. Reci, razvaljuju jutro, spavljeno ste. Ne, duhovitiji niste bili. Marko Đurić, šip. A, Gine, daj reklame, molim te. Ne možemo izdržati viš ovo. Mi nastavljamo da čitamo, bilo je ovdje za... Da, ovdje se ne zaustavlja. Rasim Ljajić, Svileni. Odlično je. Ja sam spisio za Zorana Drobnjaka, Ciroza. Zoki Ciroza. Zoki Ciroza. Onda smo imali... Još si nešto rekao, bio ovaj... Ne mogu da... Goran Trivan. Velja Ilić Šljiva. Goran Trivan, Štrok. Štrok. Da, ova... Evo, Dolovac. Zagorka Dolovac Mutava. Genijalno. Znači, nikad jače niste poruke Mlade Šačić Fleka. Ne, ciga je pobednik. Ciga je, nema, znači, to je... Da, Aleksandar Martinović, Snickers. Puniš. Šta smo rekli bili za, ovaj, za Zoka, Zoka Disperzija, to se da, ti Zoka Disperzija, to smislio. I isto znam da si još nešto rekao. Ja. Ne može Geđa Vesić, Geđa je već otišao Marijanu Rističeviću. No, to njemu je... ćemo, ono, ljak se. Da, a ovaj, ili, Vesić možda bude kocka. Kako ili... Martinović, to je Marijan. Marijan. Marijan Rističević, Marijan. Marijan Rističević, Geđa, pa nema... Marijan Rističević, Seljak. Neš. Kad čitaš u novinama, ono... Da, dobro. odlično. Ne, za Željko Mitrović, Pikac, to je kupljeno. Tu da, ne, ništa. Ne može bolje. Ne može da se... Mile Dodik Čola. Dobro. Voja Banana, ne znam na koga mislite. Zoran Đorđević, Sekira. E, nismo za Zorana Đorđevića ništa smislili. Ko je taj? Pa, Cicin Vozač. On je tako i krenuo u hijerarhiji. Znaš, on je prvo Jorgovanku Tabaković Cicu... Prvo bio vulkanizer, menjao je gume, onda je bio vozač. Vozač i onda ga je, pošto je bio ovaj, odan i ono... Bač! Zoran Đorđević, bač! Ništa više. Ne, jer oni deluje ovaj... Da, tako, da. Ono... Pametno me dovoljno. Tako je, nema tu šta.
Dobro. Dobro, super je Velja Ilić Šljiva, to mi se Komović. Sviđa. Cijalis. Cijalis. Dobro. Vesić Pesnik. Nemojte zvati, nego pišite. Samo sekund, Rasim Tulumba. Maja Gojković Šiška. Do. Zagorka Dolovac Senka. Nije loše. Da, ima smisla. A kome smo ono dali još bili mutavi? A, Lutovac. Lutovac da. Je Zoran Lutovac mutavi. Imam ime, a ne znam kome. Dron. Dron. Kome? Dron. Čekaj, ko se s tim igra najviše? Dron. Bože, šta je poruka? To možda bude Rebić iz policije. On može bude dron. On je drot. On je drot. Da, pomešao sam. Slično. On je drot. To je slično, da. Nije on dron, da, on je drot. Dobro. Bože, ne možeš pročitati poruke, a gledaj ovo. Da, da. Znači, ovo je nikad više u životu poruka nije bilo. Sada, evo ovako, 785 poruka. Neverovatno šta smo dobili, da. Željko Mitović, dron. Zoran, dobro. Goran Vesić, kaldrma. Ne, ovo ne možete čitati, majke. Da. Vulin, tetka. Maja Gojković, tegla. Da, odlično. Odlično. Maja Gojković, tegla. Maja tegla, da. Pa to ti, noge se saseku. Zokici Roza, da. Zoki Ciroza je super. Stiglo je za Zorana Živkovića. Zoran Živković Ajkula. Ali to je očekivan. I to je očekivan, da. Dajte nešto što je iznenađenje. Zoran Drobnjak Cuci. Nije lažno. Ili Cucla. Cucla. Ali Ciroza mu je najbolji. Zoki Ciroza je pobednik, da. Zoki, da. Na, mislim... A imate još bre Alkosa, dajte i za neke druge slobodno. Pa ne cirkaj na Drobnjak, bre. Goju, svi su bili. Šta je, bre, oni... Nemam setim političara. Ovaj. Ivica Dačić, Veza. Dobro. Može za Gašića, Bata Gašić. Kako se je, Bratislav Gašić, dron. A za Šešelja, Voja Krtola. Yes. Čak i bolje, a Babura je... Mada je meni Babura pobednik, da. Jao, Bože. Meho Merović, proliv. Liv. Jao, Bože. Meho Merović, liv. Ne, ovo ne možete čitati, pa kako? Maja Gojković, lepa. Mile Dodik Fosna. Mile Fosna. A da, Mile mi mora da bude nešto... Toma Šajkača. Jao, Bože. Slavica Đukić Dejanović, psiho. Kako radim? SPS smo neopravdano zapostili. Jesmo. Koga smo tamo uzeli? Ivica Dačić, Ceca. Ceca, da. Ta Dačića, koga još ima u SPS-u? Da se pojavlja još neko od njih? Antić, da. Ružić. Daj za Ružića nešto da smislimo. Kako se zove Boša Ružić? Branko Ružić. Bane Ruža. Da, to je neka... Već... Da, SPS nemoj da... Smislit ću. I njih nema bre koji u opoziciji 10 ukupno. Toma Infuzija. Rasim Najić, Vanilica. Ne može on iz Filen. Ana Brnabić, tatko. Ali Čale je bolj. Čale je pobednik, da. Mada i tatko je ono. Ali mafijaški je tatko. Negde ima sad, negde je bilo, je li u Senkama na Valkanova ima tatko onaj neki, da. Antić, Banderaš. Mile, Dodik, Mečka. Eto. O, Bože. Zoran Babić, Tampon. Zoran Babić, Tampon, odlično, da. Zuko, Varalica. Dobro. Bože, koliko po... Ne može ovo što prati. Ovo kad bi... Dajte reči samo da vidim kako izgleda. Kako stižu poruke, kojom brzinom se to menja. Samo gledajte ovo. Ko će ovo, kako ovo čitati? Pogledajte mi ovo. Znači, iz sekunde u sekundu, pogledajte ovo. Stvarno je ovaj... Za Antića, šlem. Ne može se čitati, čovječ. Mile Dodik Dabar, vidim da vam je Mile inspiracija ozbiljna koji Dačić, najviše za njih stiže, za Vesića. Mićun, evo ne, Fosil. Što se napine tu Fosil i Fosilka?
Vesić Predovi Hari. Milan Krkobabić Mumija. Mumija. Ovo je dobro. Da, da. Ovo je super. Bajatović. Kako se on zove? Bajatović je Dušan. Dušan Bajatović. Da. Šta on valja? Pa šta stigne? Plata. Znaš, Dule Plata. Dušan Bajatović. Mladoženje. Da, ali to je već, da, on je već se, nije više Zoran Babić Rampa. Dobro. Može. Vesela Kocka. A Bajatović kaže, benzin, da, on je bre, Nisovac. On je Nisovac, jeste, on je Nis, bre. Dušan Bajatović, Pumpa. Da, Pumpa. Dizel. Dule Dizel. Dule Dizel, da. Dule Dizel. Dule Bajatović, ne morate više. Nela Kuburović, Heftalic. Da ćemo uspjeti da dobijemo 265 tužbi. Tuž mi danas. Šta misliš? Pa, toliko mislim imamo... Toliko imamo nadimaka. Poslanika. Vlada Srbije protiv Darka i Marka. Vlada Srbije tužila. Miroslav Lazanjski Kurjak. Za njega je stiglo Kurjak, a stigla i Bazuka. Bazuka? Da, da, da. Mada njemu kad kažeš Miroslav Lazanjski isto je kao i za Vulina. Miroslav Lazanjski, ne, mora on dobiti neki nadal. Miroslav Lazanjski, metak, ne metak. Lazanjski, šta on sad radi? On je sad ambasador u Moskvi. Da. Ali on je... Ali zna se, da, šta je njegova... Specijalnost. Tako je. Mis. Mis. I on je lepi. On može bude lepi. Miroslav Lazanjski je lepi. Martinović lepi. Da. Aleksandar Martinović lepi. E, to je ona kontra. E, to treba da bude, da. Ne vidim ko je poslao, ne može da... Aleksandar Martinović lepi. Kad ti daješ i znaš. Tako je, tako, iz kontra. Kao, na primjer, Zoran Babić, Mrša. Mrša, da, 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 da. Tako nekako. Odlično, odlično. Čanak. I da, kako smo tog dobrog čovjeka. Tetak. Meni on pa... Ne na Čanak, tetak. Ne na Čanak, tetak. Neša tetak. Neša tetak. U, on sedi ono, kod njega kad dođeš, on se... I on gladi mačku. Gladi mačku, da. Ne, on gladi one sestričine. Gladi još štapom. Češka je. Nije to štap. Nije to mačka. Tetak. Tetak. Dođeš kod njega, završavaš neki posao, on sedi sa sestričinama, okružen. Sa sestričinama. A znaš kako on sedio? Da, da, da. I okolo mu sestričine, tetkičine. Tako se nosi, da. Tako se, to mu je outfit. Ensemble. Ali on to zna i da iznese. Kako ne? To jednostavno moraš znati. Tako da to nema... Jo, Bože. Mićun da bude Kaluđer. Ko? Mićun. Kaluđer. Dragoljub Mićunović, Kaluđer. Kaluđer bi mogao da bude Koštunica. Da, on bi mogao da bude, da. Da. Koštunica bi mogao da bude Kaluđer. Kaluđer, da. Vojislav Koštunica, Kaluđer. Kaluđer, odlično. Gde je taj čovek? Ko zna gde je Kaluđer? Gde, da. Jer on sve vuče, misliš, konce, a ne vidi se nikad. Vojislav Koštunica, Kičić. Kako si rekao, Gile? Nismo obavešteni gde je, da, da. Vojislav Koštunica, Kičić. Kičić. Vesić Flaša, Nebojša Stefanović, Krušik. Ne, nije Nebojša Stefanović. Branko Stefanović je Krušik. Bane Krušik. Meho Umerović, Retki. Parfem. Odlično je. Retki parfem, da, da. Ne, ne, ja sam dodao parfem. Retki je super. Acala Belo. Dobro. Tata Branko nema nadimak. Tata Branko je već nadimak. Tata Branko je Tata Branko. Nema tu šta da se doda, bre, on je već... Dobro. Gospode, koliko ovdje poruka je stiglo. Ovo je kao vrijeme radija. Zoran Radojičić, Fantom. Da, da, da. Može. Odlično. Mane Vravac. Da, da, da. Blago za njega, ali... Blago je, ali i opasno. Ali da. Da, da. Zoran Radojičić, Vravac. Da. Tica. Tica. Šta li radi taj? Da, da, šta li taj radi kad ga zovu Vrabac, majko moja, da. Zorana Mihajlović, Šina. Nije loše ni to. Dobro. Aleksandar Šapić, Gangula. Gangula. Nema,
To je to. Ne. Čep. Može čep. Nije loše. Miroslav... Siniša Mali, školski. Da, je dobro, man. Školski. Ili doktor. Da, može bude i doktor. Ja, da, ne, a zna se ko je doktor. Jedan je doktor. Jedan je doktor. Dobro. Željko Mitrović, Toblerona. Dobro. Siniša Mali, Resavac. Zoran Radojičić, Jet. Milomir Marić, Vinjak. Zoran Đorđević, Gumar. Gumar. Pa je bio onaj. Jeste, da. Dobro. Toma Nikolić, Bukvar. Miroslav Lazanski, Drecun. Ali reži, ti sve. Ajde, brate, genijal. Miroslav Lazanski, Drecun. Dobro. Jutka. Nenad Čanak, Brzi. Aj, bolje mi je ona malo. Šta sam rekao? Tetak. Tetak, bre. Tetak je kupljeno za njega, to nema šta da se doda dalje, to je... Maja Gojković, Mortiša. Za Lazanskog ima predlog da bude i Šmajser. Šmajser bi mogao bude neko drugi. Šmajser bi mogao bude neko drugi. Miši Vaciću nismo, Miša Vacić... Miša Srbin je bilo. Da, on bi to volao tako da ga zvamo. Da. Daj mu nešto da vidimo, da. Papuča. Papuča. Salčić. Da, ili za, da, može to. Mustra. Mijeho, dobro. Miša Patofna. Branislav Nedimović, Šumar. Ko biš taj? Pa ovaj što je za poljoprivredu. Bože. Da. Šumar. I to je pravi pravi... Miša Vasić, Pajser. Odlično. Gole predložio. Pajser. Uspio sam mi. Miša Vasić, Pajser. Da. Dušan Bajatović, Rus. Ne, Rus je ovaj Popović. Popović, da. Jeste, on je Rus. Miša Čvarak. Vrela Nela. Pa ne, nismo rekli estradni nadimak. Erotska imena, ne radimo hotline. Tako je, to ćemo sljedeći put. To je sutra. Jeste, sad radimo mafijaški film. Maja Gojković, Barbika. Ovo je super, Barbika je genijalna, majke. A za celu vladu Srbije, Sivi dom. Ana Brnabić, Kuma. Kuma, da, odlično. Odlično. Dobro. Dobro, Goran Vesić, Dis, Palma, Zuluf. Za Lazanskog. E, Palma. I, da, pa on već je, već, da. Miša. Može, Palma može bude Grk. Zorba. Dragan Marković, Zorba. Ili kako ti voliš da zoveš ove koji sviraju ove Grci? A, Stavros. Stavros! Dobro, volim Krtola. Ne možda ponavljamo. Ovo nema, nikad u životu nisam vidio ovako nešto. Ne možemo stvarno da postignemo... Kako stigne, tako stigne 10 poruka, ne može svaka kokus. Ana Brnabić, Makaza. Može. Stvarno ste jutros pobedili. Inspirisali smo vas. Potpuno ste... Ovo nisam vidio od radije još. Da. Ja mislim da zaista nismo, od kad smo na radiju, dobili ovoliko poruke. Pogledaj, ovo je zaista nemoguće. I hvala ministru Stefanoviću što je obezglavio kriminal i dao nam temu juče. Evo, stvarno ovo je neverovatno. A ko je ubio, izvini, u Atini članove vođe Škaljarskog klana kad se Nebojša hvali s time? Nemam ja pojma, ja te već ne mogu čitam te stvari. Mislim, ubistvo, što kažem, malo glupo to kao... Kao, eto, obezglavili smo kriminal. Što to znači? Pa viš da kaže, nisu više ovde. Sad su se iselili. Mi smo pobedili organizaciju kriminala jer su ovi otišli odavde. Otišli odavde. Jer nema više šta. Ovde ljudi nema leba. Nema više. I vidiš, kupi se mafija, odlazi i ono... Pa to ti je. Jesi ti primetio te stvari? Odavde beže mafijaši, migranti, odliv mafijaša. Migranti se ne zaustavljaju, vozači, doktori. Ovdje niko ne ostaje, ni kriminalci više nemaju šta da rade ovdje. Šta da radiš? Kome da ukradeš nešto? Šta da? Čime da se baviš? Nema, sramota ljude više, ne znam šta da radi. Kako ti da udariš reket nekom kad to već...
Sve podeljeno. Nema šta. Dođi tamo i kaže, pa ljudi, ja imam, evo imam ugovor sa drugima. Da. Pogledajte. Dobro. Izvini. Je znaš nekog gdje bi mogli da lupimo reke? Ne, ljudi. Pogledajte kod mog komšije. Da. On ima neku malu obućarsku radnju. Ako? Oj, sedi sam. Popravlja jednu štiklu. Zaradi mesečno 3000 dinara. On je uzbog 1000 dinara. Šta radite vi? Pa ništa, evo... Evo, baš radim penđetne jednoj ženi. Gde lova? Pola je moje. Pa da. Ovo otvori fioku. Ovo je 200 dinara. Ono po 20 dinara. Nema. Stavljeno, nema ništa. Pa ga biju, znaš, ono, nema pare. Tako je. Pa šta sad da ti uzmemo? Ko mi vidi uzmemo sad? Uzmi to u cipelu, evo. Ne znam, ovo je do mene zatvorio radnju, sad ne znam. Nije, on je otišao da. Ja ću vam dati, ali mislim, to će vam biti valno sit. A ima li ovdje hamburger neki? Nema, ima samo šiš. Daj nam za kafu, ova kafa da mu tomat prima samo po 20, znaš ono. Nema, uzmite u hleb i kifle kafu, tamo ima kafa. Ne možemo tamo. Ne nemoj tamo da ulazimo. Pa ajde, idite do šiša. Ne, nemoj, molim te, kakav šiš me, šiš boji. Pa pitajte u Franšu. Nemoj tamo, ništa da pitam. Pa to vam je win-win kombinacija. Znam, pa otičite do banke onda. U bankama nema ništa, druže. Tamo je završena priča. Banka, oni se ciframa dobacuju. Pa jesi ti čuo da je neko opljačko banku u Srbiji zadnjih 30 godina? Jedan je ušao. Oni mu se smijeli, mu se radnici u lici. Jest. Sad je poziv u onom portiru da se smijeli toliko da više nije znao. Ko mi danas? Da. Šta hoćete vi? Ovo je pljačka! I ljudi u redu. Pa ima neku uplatu ljudi. Pa došli svi da plate račune. Kako uplatu? Znači kada viš u poštu ovi zovu. Ajmo prvo vi koji imate uplatu. Pošta nema para. Ono svi, zvijek ću prvo se blesi. Gledaj okolo. Ajmo uplate. Dobro, evo isplata. Samo prvi dobi isplatu. 1000, 2000... Nemamo više. Znam, ali ja imam više na računu. To šta vi, druži, imate na računu... Probajte sutra doći. Probajte sutra. Evo vam sad dve, a sutra možete vidjeti za te 102.000. Znam, ljudi, ali imam 50.000. Ovo je banka. Ja sam dobio celu penziju. Mi radimo s brojima, druže. Da, da. Ne radimo sad. Mi sa strankama ne radimo. Isprimetite da banke imaju na izlozima nalepljeno uštedite vreme i idite na bankomat. Nemojte dolaziti kod nas. U 9 počinju da rade, u pola 10 pauze, u 10 ne rade sa strankama više, gotovo. Ne, imaju ovdje. Da, jest. Prošao sam Zemunom i vidim na izlogu banka zalepila ona u brzi keš. Jest, idite na bankomat. Ne čekaj u redu, idi na bankomat. Rote, samo te teraju... Pa da ti uzmu proviziju. Idite na bankomat da vam uzmemo proviziju. Da bi imali da isplatimo ovu jednu ženu. Znaš, tačno stavio lik žene. Šta u takvom okruženju da traži jedan ozbiljan kriminalac? Sramota ga. Policija ide šutira konzerve. Sramota ga. Kriminalci kad dođu kući, žena i deca ih napad. Goljo jedan. Za koga sam se udala, ja mislila ti. Pa šta ću? Pa šta kažu vaši kući? Šta će reći? Mrtva usta ne govori. A žena ga gleda, goljo. Deca sede, kao u onom crtanom filmu kad mama nema ono da im da, sećaš se brat i sestra, ono ne pokušavaju nešto da jedu, neki kačamak. Iš, kudi kam. A žena htjela bude ozbiljno, udala se bre za ozbiljnog kriminalca. Ovaj propao, nema više. Pa kad sam se udala za tebe, džubre, jednost, obećavo si zlato. A sećam se 90-ih, Gucci, trenerke si mi kupovo. Donosio sve i svašta, pištolj nosio. Ostavio pištolj, zarađio, nema ništa. Šta će s pištoljem, gde će? Možda sam u sebe duputio. Ostavio jedan metak! Slomio žene da sebi ne presudi. Ili da mu ona ne presudi u krevetu. Vidiš, žena mafijaša beži iz deca. Bolje da sam otišao sa cirozom. Linijom. Ili ovim baburom. Ovaj sedi sam. A ti? Više ni nadimak nemaš. Ne možeš Kajlu više duvalja nikom, gotovo. Ma nema Kajlu. Prodali su sve davno. Prodo, živio u garsonjeri i znajmljenoj. Ostavljam mu samo tetovaža. U, što si mi jak s tim tetovažama u materinu. Baš. Obuci majicu, molim te. Policija kad ga sretne u parku, on hrani golubove. Policija kaže, moje druže. Sećam se kad smo nekada sanjali da budemo kao ti. Nismo mogli da te uhapsimo. Policija sanja da budemo. Znaš kako to kod nas ide? Jeste. Policija sanja da bude kao neki krimos. Tako je. I onda policajci njih dvojica šetaju i kaže Andrew, kakav je, o, frajer bio. Imali smo njegovu sliku u stanju. Pa šta je bilo? Ništa, on živi u Srbiji, a Stefanović obezglavio kriminal i sad nema kud. Došlo dotle da policija živi bolje od kriminalaca. Jesi čuo da je Nebojša prekinuo kriminal u Srbiju? Pujeme! Hahahaha!
Ja imamo još neke reklame? I imamo još jedne, da, taman je vreme. Miša da... Vatić bombona. E, bravo, ovo je odlično. Dobro. Miša Vatić bombona. Dragan Šutanovac, muštikla. Borko Stefanović, štangla. Dragan Đilas, goljo. Dragan Đilas, most. Most. Da. Otišla sva lova, nema. Jao, kako ste nenormalni, pa ovo nije... Ovo nije nenormalno, ovo je nenormalno koliko ste nenormalni. Miša Vacić, minja! Da, da, Miša Vacić, minja. Dobro. Živanović, Miki, Blue Eyes. Dobro. Balša Pekar, Žejka Mitić, imamo Žejka. Nebojša Stefanović, Elliot. Jovanović, Nozdrva. To su policijska, to su, Elliot je policijska. Da, Elliot nije. Imaćemo mi to, možemo da uvedemo jednom nedelju ili kad se namestim. Nekad je estradna, nekad policija. Danas je malo... Ana Brnabić, dečko. Dečka. To je ono je po dečko. Filmu, da. Dobro. Mićunović, to smo već, šta smo za Mićunović rekli? Baš je dobro. Bilo je super, da. A ne može se. Ne možemo svega se setiti. Ana Brnabić, kure. Čika kure. Ana Brnabić, čika kure. Ludi kure je bio onaj. Ovo je najjači, brate. Znači, kure. Ne, ovo je najbolje za Mladena Šarčevića. Ciga, to, ja mislim da je to pobednik. Kure je super. Odlično je. Kure je odlično. Jeste. Jeste. I meni je i ovaj, i Marko Đurić Šiptar. Šiptar, to je. To je. Znači, to je ubodeno Tuta Bugarin za Sinišu Malog. Da, vidim, da, to je dugo. Ništa, ićemo sad na reklame, da obavimo i ove reklame, pa idemo i da se polako završava. Odlični ste ovo jutro, stvarno, vjerojatno od početka sezone... Više ste ovaj put vi nas naspjeli nego mi vas. Uzeli ste nam posao, dobro. Neka ste uzeli. Ako, neka ste. Oj, nemoj da mislite da se žalimo. Začekat ćete sutra, evo. Tako je. Idemo na reklame, mi ćemo joda. Da. Idemo na reklame. Ostalo još, neko kaže za Andreja Vučića, ali on se ne boji politikom. Andrej Vučić... Bata. Bata, brate mi. Andrej Vučić, šiš. Da. Ma meni je bata genijalno, nema tu šta. Pa znamo, bata. To ti je kao za ove što se ne objašnjava nadimak. Andrej Vučić. Bata Andrej. Pa slabo mi to. Možemo mi za njega bolje. A može samo Andrej, bez ičega. Jel znaš još nekog Andreja u Srbiji? Ali to nije, hoću da bude opasan. Pa ništa, ajde onda u poslu. Pošten čovjek onako, bre. Pa zato... Čale kemu plaćaju kredit, bre. Pa misliš zato da mu nađemo kontra nadimak? Pa to, bre, potpuno suprotno toga. Da. Jer kad kažeš bata za nekog ko radi u banci, to je... Kako miš radi u banci? Zar on nije ugostitelj? Ma nije, on je zaposlen u banci, bre. Ali misliš, hobi mu je ugostiteljstvo? Voli da kuva, to da. Ali to onako za sebe, vikendom kod kuće. Pa što da ne voli da kuva, nego da... Ajde, spisiš Andrej. Daj, ajde da idemo na reklame. Hoću da smislim lepo za Andreja, neću bre sad tu da... Da, man imamo još jedan segmentić. Eto, Andreja onda. Ajde. Ajde. Šest minuta do kraja ove lude potpore emisije. Evo ga, stigu nadimak, ja mislim da je usvojeno tebi od mene. Da. Poslala Verica, kaže Andrej Vučić, dragi. Andrej Vučić, dragi. Genijalno. Odlično. Odlično. I ti je drag. Nije, sve je taman. It's funny, cause it's not true. Dobro. Eto, još par poruka ćemo da vidimo. E, da, Borisa Tadića nismo. Neko je dao predlog Flekica, ali može i nešto drugo. Kako nismo, bre, Borisa Tadića? Nemoj da preskačemo bivše predsednike. Toma Lopata, to je isto bilo ranije. Toma Crnina. Toma Crnina. Toma Dragica. I on može bude... Da, tamo da budete šta ćeš. Da, ali njega nema, mislim, on se ne bavi, on se bavi kinom i Rusijom. Tadić, Boris Tadić. Da, šta on može da bude... Znaš da je njemu to stalno isto kako je on lep i to, pa ne budu nađemo kontru, kontru sad mislim da budu nađemo. Martinović. Boris Tadić Rugoba. Ne, ne. Dobro. Moramo nešto da vidimo. Andrej Vučić. Tebra. Tebra, tebra.
Nije ni to loše. Čiča Tomina Kobila, Toma Gladiola. Maja Gojković Ninja. Da, vidio sam to. Ima dobrih, vidim da neki vas posebno inspirišu. Za neke je stiglo po 4-5, kao za Anu Brnabić, za Zoranu Mihajlović, za njih nekoliko, za Vesića, vidim da vas oni posebno inspirišu. Martinović, naravno, dobro. Kako si, Martinović je usvojeno da bude lepi, je li tako? To je... Da, Martinović je lepi. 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 Da, da, da. Ništa, bolje nisam čuo. Genijalno. To, Mladen Šarčević, Ciga. Ciga. Zatim... Ana Brnabić, Čikakure. Meni je i Zokici Roza. Maja Gojković, Barbika. Barbika, da. Zokici Roza, to je tvoje... Aleksandar Vučić. To mi je super. Je Zokici Roza, dobro. Zokici Roza za Drobnjaka. Aleksandar Vučić, Lignja. Lignja. I Nebojša Stefanović Slina, to je... Slina, da. Za Stefanovića nije stigao ni jedan predlog sem ovog koji je bio. Zato što je nekako... Jasno, misliš... Lego to je nadimak sada. Lego mu je nadimak i gotovo, nema šta. Siniša Mali. Dragan Marković Mozart. Dobro. Šta si rekao, Siniša Mali? Nema nadimak, on je mali. On je mali, Siniša Mali. Pa to je kao Aca Vulin. Jes. Tako i Siniša Mali. Ne možeš Siniša Mali, pa onda... Šta da mu dodaš na Mali? Pa to je već strahotno. Boris Tadić Krle. Boris Tadić Krle, dobro. Čeda Lukas. Čeda Jovanović Lukas. Bravo. Odlično. Paul Martu Ditu kaže Mila. Marko i Darko, smirite se, malo sunca li vam žarko? Pa mi da se smirimo, pa ko nam šalje ove poruke, recimo kao što je Zagorka Dolovac duh. Marko i Darko, sunca li vam žarko, smirite se malko, da kasno ne bude, ostavite na miru ljude što nam zemlju vode od robije do slobode. Ej sad, pesme, stihove, prozu, poeziju... Šaljite na aleksandarvučić.rs. Kako se zove, njegov, na Budućnost Srbije. Imate Instagram Budućnost Srbije i tamo lepo... Dobro, Wolverine Hrkalović... Suzi Anđele, pa da, dobro, to je normalno. Suzi Anđeo. Jeste, Suzi Anđeo. Mlađa Dinkić, iskreni. Iskreni, da. Ne, Robija. Mlađa Dinkić, Robija. Milo Đukanović, Pljuga. Milo Pljugica. Milo Đukanović Pljugica. Da, genijal, ništa više. Milo Pljugica. Beba Popović, Beba. Beba! On kao i mama. A dva put Beba Popović. Da, da, Beba Popović, Beba. Ne, čovjek Vladimir Popović, Beba, njemu je već sve rečeno u imenu, prezimenu i nadimku. Znači, nema tu šta. Mala Beba. On je bre, ej. Znaš ti šta je on za Bebu? Mala Beba. Đukanović kaže, je ja pop. Milo Đukanović pop. Da. Nije ni to loše, da. A vidiš, zaboravili smo ove... Sveštenstvo. A, da, pa dobro, oni se ne bave politikom. Znaš, recimo... Kako se zove Beše Irinej? Kako se, Miroslav, a prezime? Nije, ali nije Lazanski, nego Miroslav Gavrilović. Miroslav Gavrilović Ever. A, rec. Kako li se zove Pahomije? Pa pazi, ja mu ne bi menio ništa tu. To da mu bude i crkveno i kriminalno ime. Nema razloga da se ništa menja. Pahomije, kad kažeš, to je... Da. Pa, Miroslav. Lazarević. Gavrilović. Miroslav Gavrilović, Evro. Evro. Mire, Evro. Da. Dobro. Dobro. Pa ništa. Eto, to je otprilike to, još minut je ostalo. Stvarno smo se umorili. Svakam čast. Bili ste predivni, bili ste fantastični. Pahomije pedijatar.
očigledno vas inspirišu ovi naši političari. Ovo je kao s radija, još onda smo mogli da potpunimo to sa muzikom, bukvalno kao na radiju nekada. Potpuno... Najbolji dan. Potpuno... Samo smeh, bukvalno, i vaše preluzi. Potpuno radijska emisija. Ovo danas... Malo smo se izaželjeli baš skroz radijske fore. Pa ovo jeste to. Šta zamišljam kao podcast. Da smo samo još imali muziku da ubacimo, ovo bi bilo... Bilo pravo kao nekada. Ali vi ste vala popunili svaki sekund. Pozdrav, Roki. Ja sam pa homijeo za kraj da pera trta. Bravo, bravo, pa to. Eto, s tim ćemo i završiti. Nema više, to je to. Pa homije kačavenda. Kačavenda... A čekaj, on nije kačavenda, je... Poliničar. Pa tu su, da. Pahom je i Kačavenda. On ima ono, ozbiljno momak bio. Super, Pahom je i Kačavenda. Ozbiljan momak bio, da. Pera trta, bre. Pera trta. Genijalno. Dobro. To je to. To bi bilo to. Hvala vam puno, samo ste bili divni i baš ste nas nasmijali svojim predlozima. Hvala ministre još jednom što ste iskorenili kriminal. Izvinjamo se, dakle, vladi Srbije, svim političarima, opoziciji, predsjedniku Srbije. Dakle, ovo nisu bile uvrede, ovo je bila emisija u kojoj smo zamišljili da ste vi mafija. Kako biste imali nadimak? Jer mafije više nema i mi sad u nedostatku iste tražimo neke igre. Malo mi nedostaje to. Nedostaju mi više, da. Hvala mi malo. Kako smo nekad bili mafijaška država. Koliko smo mi klanova imali. A danas... Vidi, nema nigde nikog. Kad je došlo dotle, da mi moramo političarima da dajemo te nadimke, mi smo ugasili burazer. Da. Eto. Mada nekako, kad sad razmislim nešto, dobro su se ovi organizovali. Jesu. Ko će njih gledo bezlaviti? Me je to teško. Mislim, metaforično rečeno. Da, da, metaforično, da, da, da. Ko će njih da... Teško. Nema nam spasa. Ne, vidjet ćemo. Ništa. Idu izbori, to je super. Ništa, hvala vam lepo. Idem da spavam. Ajde, čao. Laku noć. Laku noć. Sve ono što ste hteli da kažete, ali niste imali priliku da izgovorite na glas. Reći će njih dvojica. Oni su neustrašivi. Nezaustavljivi. Ništa ne može da promakne. Jer oni su Darko i Marko. Mentalno razgibavanje na novoj.